Dobroveče, dragi moji gledaoci. Vi gledate novu epizodu emisije Vibe Stars. Za mene je svaka žena posebna na svoj način. Dobro, malo više volim ove moje influencerke iz prošlosti i sadašnjosti, tako da sam rešila da vam dovedem ovde u studiju Anitu. Anita, dobro ti meni došla. Kakva najava? Hvala Majo na predivnoj najavi. Pre svega čestitam ti na predivnoj emisiji. Hvala ti. Jako mi je drago što je to posle toliko godina. Najzad se nalazim ovdje što si ostvarila svoju želju, tako da čestitam ti od srca. Ti si moja zvezdica. A poklon te čeka tamo. Evo, ja obožavam poklone, to svima da kažemo koji budu bili u mojoj emisiji mi donesu poklon. Da znate. Ali, I kafu, molim vas. I kafu. Pa ajmo sada da krenemo hronološki. Ja bih pomenula da je Anita pre svega majka jednog preslatkog dečaka, Vukana. Koliko Vukan ima godina? Vukan ima 5 godina, u aprilu je napunio 5. Boga mi, ja sam mislila da je stariji, a da si ti mlađa. Hvala ti puno na tome, veliki kompliment. Sada da se malo osvrnemo na tvoju karijeru. Ti si jedna super mama, super heroj pre svega za mene. Ti na svojim društvenim mrežama imaš zaista dosta, da ne kažem fanova, imaš dosta ljudi koji prate tvoj rad. Sada mene zanima odakle ta ideja da kreneš da se baviš upravo tim poslom? Kako je sve to krenulo i kada? Pa to je krenulo, ima sigurno nekih 4 do 5 godina. Prvenstveno profil je bio namenjen kuvanju. Ja sam završila ugostiteljsku, volim da kuvam, volim da eksperimentišem sa hranom, tako da je profil prvenstveno bio namenjen receptima. Šta najviše voliš da kuvaš? Kinesku hranu. Stvarno, i ja. Definitivno. Ja sam sad mislila da će kažeš neka sarma, pečenje. Ali to se podrazumeva, ali volim da eksperimentišem sa ukusima, tako da volim tako te... Znači voliš i ljuto nešto? Volim začinjeno ljuto, što se može i vidjeti po meni. Nije. Ali dobro. Smanjit će vas oni tamo. Nadam se. Tako da volim da eksperimentišem i tako je počeo profil. Slatkiši, hrana, međutim kako su se ljudi prikupljali na profilu i ostajali tu, ja sam vidjela da radim nešto dobro i onda se i proširilo to, tako da sad nisu samo recepti fokus, sad su tu i naša putovanja gdje Vukan i ja idemo zajedno. To mi se dopada, zato što si ti uključila i svoje dete. Yes. To je veliki korak zato što ipak ti eksponiraš svoj privatan život i kako tu radiš, praviš balans u stvari? Pa znaš kako, u početku mi je bilo jako teško da li ili ne, a onda sve to nekako spontano, znači stvarno nema, zato što se desi neki spontani trenuci sa Vukanom, kad ja njega snimam ili slikam za privatnu arhivu, ali to ispadne toliko slatko i onda jednostavno ja to objavim. Tako da i njegov vole ga kamere, to sam primetila. Vole ga definitivno i on to lijepo koristi. Tako da i njegov tata se složio da mi nemamo problem sa tim. Naravno sve u granicama normale, ništa sad preterano, ali eto nešto gdje i on sladak i zanimljiv i voli i on svašta nešto da kaže. Je on svestan čime se bavi njegova mama? Jel razume društvene mreže? Ne mogu da kažem da razume, ali na primjer, pošto imam dosta saradnji i onda kad nešto ja radim kod kuće, on zna i sada na primjer kaže aha, mama radi kozmetiku. Ali na primjer ono što on zna da mama primarno radi, mamin primaran posao, to je moj salon i mama radi kao dadilja. Mama ima 3 posla. Mama ima 3 posla. Mama i posle emisije putuje. Gde putuješ? U Hallstatt. Da, austrijsko selo. Ostvarila sam jednu divnu saradnju sa turističkom agencijom. Zaista su predivni, imaju predivna putovanja i izlete i ja i Vukana uključujem tu i uvek želim da i on ide sa mnom. Međutim, danas se desio mali incident. Šta se desilo? Ja sam spakovala sve, spremila Vukanu sendviče, bukvalno sve za put i onda sam shvatila da nam je istekao pasoš. Šta je da je Vukanu istekao pasoš? Oj, mukica. Tako da on ovaj vikend ostaje sa tatom, ali zato ćemo to nadoknaditi sljedeći vikend. Gde ste bili poslednje zajedno? Prošli vikend bili smo obilazak Resavski okrug, bili smo manastir Manasija. Inače, Vukan jako voli da obilazi manastire i crkve. Mi skoro svake nedelje idemo u hram,
Tako da iskreno manastir Manasija na nas ostavio baš onako veliki i lep utisak. Eto, to je bilo prošle nedelje i zaista smo uživali. Bili smo u Resavskoj pećini, bili smo Lisine, imali smo i ručak divan, tako da je on baš onako kao veliki dečak se ponašao, gde su ga svi hvalili, a ja moram da kažem da sam se ja kao majka istopila. Ja mogu da zamislim taj Ali osjećaj. ima trenutaka i kada je mali đavolak. Tako da... Pa dobro, on je dečak, to moraš da To jest. razumeš. To je. I kako on sve to gleda, u smislu da li mu dozvoljavaš da koristi telefon, da... Ne, telefon ne koristi, ali, na primjer, može dnevno da odgleda par crtaća i to je to. To su stare ninja kornjače koje smo mi gledali. Volim Minionse, tako da to su ti neki To je nešto crtači. novo. Minionsi su novi, ali što se starih crtaća tiče, gleda znači stare ninja kornjače i štrumfove. Tako da eto, to je nešto što on voli, to mu dozvoljava, naravno u određenoj meri, ne može da sedi ceo dan pred TV-om da gleda, uostalom on je i u vrtiću, trenira judo. Judo, to sam htela da pitam, svaka čast. Trenira judo, imamo i engleski, tako da, eto, opet ništa to nije da mi njemu namećemo, to je nešto što on voli, prepun je energije i onda to nešto... Muškarci ovnovi to... mama, kad on malo poraste, pa kad krenu devojčice... Pa znaš kako, već ima simpatiju. Opa, već u tim godinama. Već simpatija u vrtiću. Tako da ne znam, vidjet ćemo šta će biti kroz par godina. Znači, bit će neka velika svadba uskoro. Nemoj, molim te. Kao, nećemo uskoro. Sada mene zanima konkretno, kada ti imaš slobodno vreme samo za sebe? Da li postoji uopšte? Kao tišina. Pa ne mogu da kažem da ne postoji. Ja sam nekako i navikla da je to takav tempo, ali postoji. Kada je Vuka, na primjer, kod tate ili kada je kod mojih roditelja. Vola bih da te pitam, da ne kažem da je to jedna intimna, škakljiva tema i ti ćeš sada prvi put progovoriti sa mnom ovde. Ekskluzivno. Bukvalno. To nije ništa ekskluzivno, ali ekskluzivno. Ti i tvoj muž, vi ste se razveli. Jeste. Mi smo se razveli. Koliko godina? Pa sad će skoro 3 godine. No, pričaš s osmehom. Mislim, sada da u ovom trenutku, ali nije bilo osmeha, bilo je puno suza, bilo je tu dug period, da kažem, bolovanja i da se sve to prevaziđe, ali sada mogu da kažem... Vukan je bio mali, on ima koliko godina? Pa imao je nepune 2 godine. Tako da ja uvek kažem bolje, kako kažu? Dobar razvod nego loš brak. Da. Tako da, eto, bilo je teško, tako da verujem da, neću da kažem većina, ali dosta njih, dosta žena koje su razvedene kažu mi smo to lako prevazišle. To je laž, ja mislim da je to laž. Da. Ja barem što mogu da kažem i da znam dosta ljudi iz svoje okoline, ne, to nije lako i nije nešto što se prevazilazi za 2 meseca. Meni je trebalo dosta vremena, iskreno, bilo je i uspona i padova, ali nekako prevaziđe se to. Tebi je Vukan u stvari bio najveća podrška, iako je on mali bio, on je bio faktički beba. On je faktički beba bio, ali ja kažem, i kad dođe do toga, bolje da dođe u tom periodu, iako ja to tada iskreno nisam shvatala i bila sam onako, Vukan će biti dete iz porodice razvedenih roditelja. Jesi imala neku osudu možda u društvu? Kako su reagovali tvoja porodica, prijatelji? Iskreno da kažem, nisam imala osudu, barem da ja znam. Sad šta su pričali za leđa, mene to ne zanima, iskreno da ti kažem. Sviđa mi se tvoj stav. Pa znaš kako, ne plaćaju mi račune. Bravo. Tako da ti nebitni ljudi koji nisu u mom okruženju, ne dotiče me mišljenje ti ljudi. Meni je bitna moja porodica i moji prijatelji. Tako da što se toga tiče nisam imala osudu. Moji roditelji su uvek uz mene, moja sestra. Imaš mlađu ili stariju sestru? Imam stariju sestru, 9 godina. I ja isto pa. Ona ima 2 odrasle dece. Ja moram da pozdravim moju Miljanu i Uroša. Miljana mi je pomoć kad mi zatreba da uskoči da pričuva Vukana. Koliko ima godina? Miljana ima 24 godine, studira medicinu. Svaka čast. Da, u Beogradu, tako da ona je
prva koja je čuvala Vukana kad se Vukan rodio i ostalo sa njim kad je imao 15 dana. Tako da to je to poverenje i da sam ja svoje dete mogla da ostavim svojoj sestričani. Tako da hvala joj puno na tome. Ti i tvoj bivši muž ste sada u dobrim odnosima. Ovako, mi smo od početka imali, da kažem, turbulencije. Bilo je i perioda kad je bilo i dobro i kad nije. Ali sve to život. Ali sve to život. Ne možeš da se razvedeš i da dođe do toga, eto, do te situacije koja je došla i da bude sve kao važi, mi smo idealni. Da je sve idealno, ne bi došlo do razvoda. Mi smo uvek gledali da nekako Vukana tu da poštedimo svega. Bol, da kažemo bol. Jeste, da poštedimo njega svega, a onda nekad se mi preko poruka posvađamo i onda kao dobro, posle 2 dana kao da se ništa nije desilo, tako da mi njemu zajedno slavimo rođendane, izvedemo ga zajedno u park, u igraonicu, tako da funkcionišemo. Ne mogu da kažem loše, jer nije, bilo je loše. Iskreno, bilo je loše. Što možeš javno da pričaš zato što si žena koja je prošla sito i rešeto? Pa zato što je laž, ja verujem, svaka čast ko od prvog dana razvoda do poslednjeg bude kao... Šta bi poručila ženama koje možda trenutno sada gledaju ovu emisiju i prolaze kroz taj period? Da trpe to nešto ili da idu dalje? Ne. Treba da idu dalje. Ja sam u jednom trenutku bila spremna kao da istrpim nešto. Nije nikakvog nasilja bilo i slično, ali znate, zaljubljena žena pa ne vidi dalje od nosa, ali definitivno vreme leči sve. Ja kažem, to je najlepši period mog života. Hvala mu na predivnom detetu. Bez njega ne bi bilo Vukana. Kako ime Vukan? Mnogo je interesantno staro srpsko ime. Znači, mi uopšte nismo mogli da nađemo ime, pa možda do nekih 2 nedelje pred moj porođaj. I pošto sam ja radila kao dadilja, radila sam u porodici jedne naše jako poznate pevačice i njen sestrić, nije sestrić, od njenog supruga, sestrić se tako zove. I onda sam ja bila u dilemi, ja kažem, joj Bože, tako smo nešto sedele, rekao, joj Bože, ne znam kako će nam se zvati dete. A inače mi smo ga zvale dok je bio u stomaku Zoki. Šala. I ona kao, Vukan je baš lepo ime. Ja kao, Vukan, dobro. I ja dođem kući i svom bivšem mužu kažem, šta ti misliš Vukan? A inače bilo je Vidak u opciji moj. Jako interesantna imena, nisu standardna. Ja volim ta imena, a međutim Vidak nam je to otpao, tati se nije dopalo i onda kad sam rekla Vukan, Vukan je ostao i sad ne bih mogla da zamislim da se Vukan zove drugačije. Tako da eto, Vukan je dobio tako ime. Da li si mama koja usmerava svoje dete već sada od 5 godina? Jesam. Neki mi kažu da sam možda malo i strožija nego što bi trebalo, ali mislim da sam... Pa to, ti si na društvenim mrežama, a ne daš mu telefon. Pa znaš kako? Kad poraste za koju godinu? Još je malo. Dobro, to se slažem. Ja nisam još majka, ali mi mama radi u školi, pa znam. Deca su jako pametna, inteligentna, prikupljaju sve. I onda verujem i tvoj, što se meni desilo, da ja nisam obratila pažnju crtani koje moje dete gleda, gde je bilo neki vid agresije. I onda sam te kasnije videla i ukinula mu. Tako da mora kontrola, a i suviše su mali. Oni imaju toliko drugih aktivnosti da njima telefon nije neophodan. Pa da. Dopada mi se taj Vukan zna sve, on zna sam, evo situacija gdje on na TV-u pronašao voice-over da nađe na YouTube-u crtani koji je hteo, gde ja nisam znala da ta opcija postoji. Kod nas se rekao kad gleda TV u stanu. Sada će da se gleda samo Vibe televizija. Svini, molim te, to se podrazumeva. Ali hoću da kažem, nije da nam je uključen TV ili nešto, ali gospodin je na YouTube-u pustio, ja sam mu pustila crtani, dok sam ja nešto radila, ja čujem on nešto priča, ja se vratim, pogledam, gospodin priča šta želi da gleda. Tako da rekao, okej. Tako da sad moramo da sklanjamo i daljinski. A čemu bi volala da ti se dete bavi? Ali imaš ono nešto, želim da bude doktor, pa želim da bude advokat, pa da bude fudbaler, ne znam. Znaš kako, ja ne mogu da kažem, mi smo takvi roditelji da mi ne želimo možda neke naše neispunjene ciljeve i snove da prebacimo na njega. On šta odluči da bude, mi ćemo to podržati. Da li on želi da bude automehaničar, da li želi da bude doktor,
pilot, mi ćemo to podržati. Ja kao mama bih voljela da on bude pilot. Pa nisi naivna. Ali dobro, pa čekaj, zar nije bolje da imamo protekcije i da putujemo? Može, ja sam za. To ti kažem. Ali Vukan će odlučiti na kraju. Tako da šta god bude izabrao, mi smo tu da ga podržimo, da ga usmerimo koliko god je do nas. Zato i radimo sa njim od malih nogu i njegov tata i ja, tako da. Koliko vremena provodiš na telefonu? Koliko si posvećena Instagramu? Da li sve to ide nekako spontano? Spontano. Znači, nekad se desi da ću biti 5 sati na telefonu, nekad se desi da ću biti sat. Evo danas, na primjer, ja sam ušla u kuću samo da se presvučem, kofer mi je u autu. Ja sam danas na telefonu bila možda sat vremena ukupno. Koliko ti ima na TikToku najviše pregleda video? Ja sad neću da te slažem, ali mislim da oko 400.000. I to mislim da je neki sa Vukanom, gde smo spontano probali, to jest ja sam na detoksu bila, a on obožava moj detoks. I mislim da smo probali zajedno, ali neću da te slažem, jer imamo par videa od tako nešto 300-400 hiljada pregleda i on je uključen u neki, ali sve to spontano. I onda to da tako i ode viralno i ti preglede, i tako da eto, mislim da je to ta neka cifra, ali neću te slagati, možda je čak i veća. Tako da, Ljudi vole spontane. Da. Moj profil je i takav, ja kažem na Instagramu, ja imam zaista lepe saradnje i to je nešto što ja koristim i što ja mogu da preporučim ljudima. Ne, bravo, to mi se dopada. Tu smo iste, zato što ne možeš nikada ni da reklamiraš nešto što nisi probao. Moraš prvo da probaš, da viš da li tebi odgovara. Ako slučajno meni ne odgovara, ja ću da poklonim mami, sestri, drugarici. Ja se uvek ogradim. Ja kažem, to što meni ne odgovara ne znači da neće tebi. Ali meni u tom trenutku to nije leglo, meni to ne prija mom licu ili nešto, ali ja neću tebe da ubeđujem, joj, izvini, to je najbolje, to trebaš da kupiš. Ok, to će možda odgovarati nekom drugom. Ali, na primjer... Sad mene zanima, ajmo da se igramo u jedna igrica. Evo, ja ti dam ovu sveću i sada pitam te kako bi ti ovo izreklamirala. Šta bi rekla za ovu sveću? Ne mora da se vidi brand. Znači, Anita, imamo jednu sveću koju sam ti poklonila, dala sam ti $500.000. Šta bi ti rekla ukratko, kako bi to izreklamirala? Sad si me uhvatila. Nespremna, mora se da bude realno ovde. Ovo je sveća koja bi se našla u mom kupatilu za moj trenutak kada odvojim za sebe, za svoj spa trenutak. Prelepo miriše, a i izgleda je fenomenalan. Tako da ja sam svoje mesto, to jest njeno mesto, našla u svom stanu. Ne znam da li ću ti je vratiti. Izvini, moraš da mi je deo dekoracije. Pa znaš kako, pošto sam je izreklamirala, ja mislim da ona zaslužuje mesto u mom kupatilu. Ali dobro, ajde. Ja sam tipsla, šalim. Evo, vidiš. Sad sam me uhvatila nespremno, to je baš onako. Ali, znate šta je bila poenta? Poenta je bila da je to u stvari onaj, da je to iskrena emocija i da influencing treba da se bazira na iskrenoj emociji. Jest. Jer ti ne možeš... Da, tako je. Ti ne možeš da imaš puno pregleda ako si fake. Jest. I to se vidi. I zato sam upravo i izabrala tebe da mi budeš gost, jer si spontana, svoja, radiš dosta stvari, možeš da se pohvališ i šta si završila i kako je sve to krenulo. I sada mene zanima, ti kada putuješ, nosiš veliki kofer, ali pakuješ sve i svašta. Da li voliš da budeš ona žena koja nosi 5 kombinacija slikaca ili si spontana? Ne, veruj mi da ne. Ja sam mislila da to treba tako, na primjer, fotogenično mesto, lepo i sve to, ali vidi, ja prvenstveno idem da uživam i ja, a i moje dete kad idemo zajedno. I da nekako taj predel i to mesto predstavim na najlepši mogući način. Ja, na primjer, nisam neko ko voli da se slika i da se snima, ja kao ja. I onda je meni mnogo lepše kad usnimim Vukana ili kad usnimim to nešto drugo nego sebe. Ja konkretno sada imam samo jednu odevnu kombinaciju, četkicu za zube, pastu, parfem, tako te stvari. Tu ćemo da zastanemo. Zanima me koje mirisne note parfema voliš? Ja volim jake mirisne parfeme, ženstvene i tu ne štedim novac. Ajde da sačekamo, izvini što te prekidam, da ćemo da se vratimo. Sada ćemo da pogledamo prilog iz emisije Majin ugao. Pitala sam naše građane koje mirisne note vole, pa da pogledamo.
Mirisi nas vraćaju u prošlost. Oni su jedna vrsta uspomena. Zato sam rešila da pitam naše građane koje mirisne note parfema vole. Omiljena mirisna nota parfema. Kakve parfeme voliš? Pa onako svežije, ne volim slatke, onako malo da su oštri i osvežavajući i to. Da, ja isto volim tako na čisto da miriše, znači neki oprani veš i to, znači ima ona clean girl aesthetic što se kaže. Joj, volim cvjetne mirise. Pa, na primjer, nešto kao cimet i tako nešto kao jesen, pošto sad kao jesen, pa... Ja sam trenutno, mi je mama dala neki parfem, ali uglavnom volim te cvetne, mirišljave, tako da obožavam takve parfeme. Dosta vas je reklo da voli cvetnu mirisnu notu. Iskreno, nema greške. Svi cvetni parfemi su izuzetno ženstveni. Ja volim cvetne. Cvetne, onako ruža, tako te stvari. Ja volim sve, ja sam baš samo da se nasjećam na jako, baš alkohol, ali volim sve. Kod mene ne može da se pogreši s parfemima. Najviše volim drvenaste ili, na primjer, vanilu, te neke sladunjave. To mi sad do duše što počinje sad ova zimski taj period, pa nekako mi je to pri srcu, možda. Drvena. Slabo. Pogrešna osoba. Pa najviše volim onako citrusne. Da, isto. I moj omiljeni parfem je Jo Malone brand, bukvalno bilo koji, znači samo da je Jo Malone. A da li si u stanju da odvojiš i veću sumu novca za parfem? Da li si toliko strastveni fan? Da lažeš. Iskreno da. Uvijek stanjem pare sa strane za parfem, to mi je onako, tu ne volim da štedim. Kada su parfemi u pitanju, ja sam izuzetno specifična i volim jedan francuski brend. To je čovek koji stvara posebne i unikatne parfeme. A na vama ostaje samo da me zapratite na Instagramu i da saznate koji je to brend u pitanju. Za svakoga ima po nešto. Znate koliko ima parfema. Izgubit ćete se unutra. Pa, dragi moji, čuli ste šta su rekli naši građani. Neko voli cvetne parfeme, neko voli osvežavajuće, nego da se mi vratimo na našu Anitu. Da vidim, rekla si koje mirisne note voliš. Sada, rekla si ne štedim. Kad je parfem, dobar parfem u pitanju, spremna sam da se odreknem nekih drugih stvari i onda njega da kupujem. Dobro, ja smatram da se parfem ne kupuje svaki dan. Jeste. Upravo to, parfem se ne kupuje svaki dan, tako da mislim da može da se uštedi, da se odvoji za dobar, lep i kvalitetan parfem. Ja sad me zanima, si iz tipsa? Joj, nisam. Ako neko... Ali štediš? Joj, ne. Ne. Ako neko ne ume sa novcem, to sam ja. Pitajte moju mamu. Moja mama će vam reći najbolje. Ne. Znači, ja ne znam. Ja pokušavam da štedim. Ovo je neka sveska pa kao stavljaš novac unutra. Joj, probala sam se. Ne vredi. Ma ne vredi. A dobro, ti imaš i dete i onda si slaba na njega, onda daješ novac. Tu sam mnogo slaba. Sport ovo, ono, tu sam dosta je. Posebno kad idemo tako na neki izlet ili nešto, onda baš ne štedim. Nisam neko ko udovoljava sve, znači šta on pruži prstom to može, ne. Ali, na primjer, evo sad na ovom posljednjem izletu je bio, ja ne znam, anđeo, ne bi verovala. I onda sam mu rekla, izaberi šta hoćeš. Bukvalno izaberi šta hoćeš jer je stvarno bio predobar. Ali ima neke velike zahteve? Nema. To su sitnice. Mislim, to je Lego, ne znam, Kinder jaje sa Harry Potterom. Joj, ste našli onu figuricu zlatnu? Našli smo dve. Dve, opa, sad si najbolja drugarica. Ja tražim još koliko dugo, čovječe. Onda ćemo ti pokloniti. I u Grčkoj sam tražila. Pokloniti. Joj, divno. Pošto ja inače skupljam od Malena sa sestrom te figurice iz Kinder jajeta. I mi skupljamo. Sećaš one cele kad su bile nekada davno? Bukvalno imam puno kutiju toga i upravo zbog toga želim da imam tog zlatnog Harry Pottera. Dobit ćeš jer imamo dve zlatne. Tako da nije, on je skroman. Ima nekad, na primjer, izrazio želju za novu godinu Super Marija, neku veliku igračku, mogu reći pozamašna suma, ali on sam skupljao.
ima svoju kasicu I to mi se dopada. gde mu mi najbliži, ja, tata, baka, tetka, kuma ubacujemo. Boga mi ima i dosta. Ima. Moram da kažem i naša kuma učestvuje u skupljanju i nekad se desi da on traži neku glupost i onda ima opciju da bira da li će da kupi to ili će da sačuva da ubaci u kasicu da kupi igračku. Da li voliš kafanu? Volim. Ja sam te sad baš ono... Jesi. Nisam skoro bila. Ićemo zajedno, kada nađemo vremena. Držim te za reč. Nađemo vreme. Volim. Nisam skoro išla, ali volim. Koju pesmu voliš da čuješ u kafani? Ivanova korita. To mi je nešto omiljena pesma. To baš onako volim. Jel daješ pare onda? Dajem. Pa zato nemaš para. Zato nema. A dobro, to je prosto, meni taj moment nema cenu. Misliš isto što ja? To su ti trenuci koji nam ostaju u sećanju i kojih se sećamo. To što ćemo mi potrošiti sada na hranu ili nešto, to zaboravit ćeš, ne znam što sam juče jela, iskreno. Ali ti trenuci, posebno u dobrom društvu, to ti ostane urezano u srcu. Da ti ispričam, ja kada sam bila student u Božanska Darliju, tu sam nekako i odrasla. Ja volim tamo na ručak. I idem ja sa drugaricama, kafanče, muzika, sve, i ja vadim iz novčanika 10 dinara. Nisam ni videla. I znaš da su mi tada oni pevali kao da sam im dala 100 evra. To je bilo tako emotivan moment. Ali ti se sećaš još toga. Da. Vidiš, to je ta emocija. I pesma Ti si ćerko, tatin si. I ja snimam tati, ovi za 10 dinara, mene svi snimaju, Maja dala sam 10 dinara. Rekao, teo sam 10 evra da vam dam. Prekidam kad si rekla tu pesmu, na našoj svadbi je non stop išla pesma, naša svadba je bila onako, da kažem, žurkica, ali pesma Tatina princeza, Bože, sad sam zablokirala, ali ta pesma podsjetila na to. To se stalno vrtela ta pesma, sad kad si kuma i ja nešto šalimo, kao pustimo tu pesmu da ide, tako da volim i tu pesmu da čujem. Da si otvorena možda za neku novu ljubav, daješ šansu sada ovim muškarcima? Pa kako da ti kažem? Ja sam sad, možda glupo zvuči, ali ja sam nekako fokusirana na posao i na Vukana i onda nemam toliko vremena, ne krećem se toliko. A se javljaju na Instagramu muškarci? Desi se da zaluta neka poruka, neću da te lažem. Kako reaguješ na to? Jel ti prija? Mislim, svako ženi prijaju kad nisu vulgarni komentari, naravno. Ne mogu da kažem ništa, nisam nijednu vulgarnu poruku dobila. Naravno da prija kad žena dobije kompliment, nešto lepo, tako da simpatično je. Što si u horoskopu? Jarac. I jarac, u poznaku? Riba. Znači, veruješ u horoskop? Pa mogu ti reći da sam počela da verujem. Mogu ti reći da sam počela relativno skoro da verujem, tako da, da, dosta svoje osobine sam onako, da kažem, kroz horoskop i uočila i sve, inače jako sam tvrdoglava. Jako? Pakao. Možda te ta riba malo vadi, ja obožavam horoskop i dosta sam ga proučavala. Ali malo. Malo, da, ali imaš tu neku pozitivnu energiju, ne znamo da ti je Venera i tu se išla ćemo da pogledam. Moramo napravimo neku natalnu kartu zajedno. Slažem se da vidimo gde smo, šta smo, kako smo. A da li si osoba koja može lako da promeni mišljenje? Uticaj drugih ljudi? Ne, pod uticajem drugih ljudi ne, ali mogu da promenim mišljenje vrlo lako. Dovoljno je neka sitnica koja mene izbaci iz takta i nekako posle, najviše sam naučila da procenjujem ljude kroz posao dadilje. Jer ti tu prođeš razne porodice i ja moram da se pohvalim da sam ja zaista imala sve predivne porodice, što naše, što internacionalne. I ti nekako tu naučiš i da proceniš čoveka i situaciju, tako da nekako mogu da promenim mišljenja. Ne dešava se često, ali desi se. Ali pod uticajem drugih ljudi ne. A da li si svesna sebe da si ti jedna uspešna mlada mama koju tek čeka neka karijera još veća i da li bi danas sutra da ti dete dobije neku ponudu da studira u inostranstvu, da li bi ga pustila samog ili bi krenula sa njim? Da li si osoba koja može sve da ostavi sada ovo? Jesam.
Da. Što se tiče Vukana, da. Instagram i TikTok, sve. Zbog Vukana? Da. Da. Ako on želi da ide da studira negde, a da ne može da ide sam, apsolutno iste sekunde. Je li bio i on podrška? Verujem da. Mislim da mi zajedno radimo na tome da Vukan jednog dana pre svega bude dobar čovjek, a onda sve ostalo, a nema razloga zašto bismo mi naše dete sputavali u nekim drugim. A šta misliš, da li možda postoji mogućnost da se pomirite jednog dana? Pa ne postoji. Moj bivši suprug ima svoju partnerku, dobio je drugo dete, tako da ne postoji. On ima svoj život, ja imam svoj. Bitno je da smo mi tu zajedno za Vukana. Opet kažem, nikad ne znate šta nosi dan, šta nosi noć, ali eto, to je naša, da kažem, naša priča. Meni je bitno da smo mi tu za Vukana i da zajedno donosimo odluke, da smo podrška jednom drugom što se toga tiče. Nije uvek bilo tako. Znači da ljudi ne shvate kao ja od prvog dana je sve idealno. Nije bilo sve idealno. Ništa nije idealno, pa kao i svaki početak na Instagramu. Onog trenutka kad si otvorila profil TikTok, Instagram, jesi imala neka velika očekivanja? Ne. Ja sam Instagram otvorila, na primer, moj bivši suprug i kuma su mi rekli da otvorim to. Jer kao, zašto ne bi spremaš, zašto ne bi slikala i okačila. Tako da, to je njihova ideja bila. Imaš neki recept koji bi sad podelila sa nama? Nešto interesantno, nešto neobičajno što si pravila? Bez stresa, veruj mi, najviše volim piletinu, krompiriće u rerni sa paprikom i sirom. Evo, jedan video ti ima 517.000. U pitanju je... Ovo je šta? To je carska pita. Carska pita? I to svi obožavamo, to mi Vukan pomaže kad 5.000 lajkova, čoveče, ženu. Tako da, eto, desi se da neki ode viralno. Tako da, eto, to volim da pravim te neke brze stvari, zato što Vukan to voli, ne oduzima mi puno vremena. Zajedno smo u kuhinji, tako da, eto, što se tiče tih glavnih jela, piletina, Vukan je neko ko voli da jede meso, tako da naš obrok manje više mora da se drži meso. I Vukana, znači preslatko. Baš se pravi pozor. Mi volimo da idemo na Zlatibor i on tamo ima 2 mesta gde voli da jede i on maksimalno uživa tamo. Čovjek zna da živi. Zna da živi. Znači, ako to je naučio od tebe, ti... Pa dobro, ajde, ali voli. Njegov tata često zna da kaže da on je toliko mesta obišao koliko on nije za svojih 36 godina. Ali mi smo tu da njemu priuštimo sve što je u našoj moći. Što mi možemo. I ti vidiš sebe za 5 godina kada je tvoj profil u pitanju, karijera na Instagramu, društvenim mrežama, si razmišljala možda o YouTube kanalu? Ja iskreno razmišljala sam, ali iskreno ti kažem, tehnologije, ja smo ti 2 različita pojma. To me zanima. Tehnologija i ja smo ti 2 različita pojma. Moj profil, kao što si vidjela, tu nema ni jedan, da kažem, profi video namontiran, sve je to prirodno, jer mislim da previše ima na Instagramu, na društvenim mrežama, neću da kažem lažnih, nego previše namontiranih, da je sve sjajno, bajno. Bože, znaš koliko, evo, ostavila sam kuhinju u haosu, iskreno ti kažem. Ali to je nešto što ljudi... To je realan život. I onda ne volim da nešto sad previše mogu ja i da izmontiram, da to deluje full, ali to nisam ja. I to će pratioci prepoznati. I onda sve to nekako ide spontano. Ima negde da neki video ima 50 lajkova, neki ima 500. Neki video ima, ne znam, 1000 pregleda, neki ima 300.000 pregleda. Sve to zavisi, ali opet to sam ja i ništa tu ne bih menjala. Pa zato si je uspela, jer si to ti. Ali tek planiram, iskreno da ti kažem. Tako da želim da to bude još uspešnije, da imam još lepih saradnji sa divnim ljudima. To si dobro rekla, bitni su ljudi koji stoje iza svih tih magičnih stvari. Jeste. I komunikacija sa njima i događaje. Ja obožavam kada je neki događaj, pa kada se vidimo zajedno posle 100 godina, čujemo, obnovimo taj kontakt. Vreme prolazi. Vreme prolazi.
Ali ja kažem, opet je najbitnija ta komunikacija i ti ljudi koji stoje iza tih brendova, koji će možda razumeti da ja u ovom trenutku, iako smo se dogovorili, retko se dešava, ali možda sada, na primjer, ne mogu da izbacim video, mogu sutra, uvek su puni razumevanja, dogovor, tako da ti ljudi su bitni, a samim tim, kad su takvi ljudi, ne može ni proizvod da bude loš. Tako je. Tako da, eto, meni je cilj da ja to još... Ali imaš nekad dan kada ne želiš bukvalno da budeš na mrežama? Ima dana kada... Ti se isključiš tada u potpunosti? Isključim se, tad sam na Netflixu. Kad voliš da gledaš? Volim da gledam drame i krimi serije, krimi posebno, tako da kao... Ti si totalno dve različite ličnosti. Sada kada nas gledaju lepi mladi momci, evo, gospođica voli brzu vožnju, opasne momke, je li tako? Ne, samo da su normalni, kulturni, fini, tako, ali ovako... Da su džentlmeni. Džentlmeni, pre svega prava reč, pravo si, da su džentlmeni, ali nešto u poslednje... Skoro sam se nasmejala, ali u pozitivnom smislu. Naša koleginica je rekla, ja pitam kakve frajere voliš, ona kaže sirovine. Sad, to je bilo simpatično i ja sam ukapirala, neko možda ne bi ukapirala, ja volim muškarca, ono da se zna da je pravi, da je baš. Htela sam to da kažem, ali kao mislim da bi možda pogrešno shvaćeno. Razumemo se. Ali razumemo se, bukvalno, ali ne ona sirovina, znaš kad kažeš ono kao je klasična sirovina, nego bukvalno to da je... Da ima to nešto i da pritom, što je meni bitno, znači mora da mi otvori vrata, mora da mi poželi laku noć, to su ti neki detalji, sitnice, ali to je za mene frajer. Možda bude visok, da ima, ne znam, plave oči, a da nema to nešto. Ja kažem, vidi, džabe će on meni kupiti parfem, poklon ili bilo šta, ako nema te osnovne manire, ako ja ne dobijem poruku za laku noć ili za dobro jutro. Meni ništa drugo. Ja sam neko kome to jako znači, ko jako obraća pažnju na to. Tako da, eto... A učiš i Vukana da bude takav muškarac jednog dana? Ja se nadam da ćemo uspjeti u tome. A da li si možda razmišljala da otvoriš jednog dana neki restoran? Jo, jesam. Iskreno, to mi je onako želja, ali to je velika želja. I na tome stvarno mora dosta da se radi i da se ulaže. I da se služi ona poznata carska pita što si na Instagramu. Definitivno. Ja bih voljela, ali opet kažem, nikad ne znam šta nosi dan, šta nosi noć, ali eto, postoji opcija. Nadam se, eto, kroz neku godinu da će se možda i to ostvariti, ali eto. Ti si poreklom odakle? Ja sam iz Četvereža, to je kod Velike Plane. Šta se tamo jede najviše? Šta je specijalitet? Pa znaš kako? Sad kad krenem ne mogu da stanem. Sve se jede. Meso, domaća supa, meso, sarma, tako da naša srpska tradicionalna jela. Da, Vukan voli da ide tamo? Vukan obožava da ide. Vukan obožava, tamo je moja sestra, zet, moji roditelji, tako da on uživa tamo u dvorištu, tamo je sve predodređeno njemu, sva pažnja. Vukan jako voli da ide tamo, ostaje po nedelju dana. Mi nismo roditelji koji smo kao joj, naš tete ne može da se odvoji od nas. Ne, može, jer je njemu tamo prelepo. Ja znam da niko, sve moje mame i njegovog tate, Vukana ne može da čuva i da budem toliko sigurna kad je Vukan tamo. Tako da zajedno idemo, nekad kad ja ne mogu ili kad radim, on ostane kod bake i uživa maksimalno. Mogu da zamislim, pre svega priroda. Da. Ceo taj moment kad je on tamo. On sve radi sa mojom mamom u bašti, zajedno kuvaju ručak, sve što ona radi daje i njemu, što možda ja ovdje njega uskraćujem nekad da bi kao brže spremila, pa da nešto drugo radimo. Moja mama apsolutno i maksimalno je posvećena njemu i hvala mama na tome. Kako je lepo kad se zahvališ mami, kada te mama gleda i oni su ti najveća podrška roditelji. Jesu i volim vas najviše. I ja moju mamu i tatu i sestru. Izvini na ovom trenutku, ali kao raznežila sam se. Stvarno te razumem, zato što odatle potičeš, to je tvoje mesto i naravno da voliš da tvoj sin bude tamo i da zna odakle mu je mama i kako je mama provodila tamo vrijeme.
Ali pamtiš svoju prvu simpatiju? Joj, pamtim, kako ne. Pamtim. To je bila divna simpatija i moja velika ljubav. Koliko si imala godina? 16 godina. Da, 16 godina i to je moja velika ljubav bila tada. Ja, znaš gde je ta osoba? Znam, naravno. Evo da je pozdravimo. Pozdravljam. Suptilno, znači. Znam, suptilno, da, mislim. Svako ima svoje porodicu i sve, tako da naravno znam. Sve je bilo lepo što se tiče mojeg detinjstva, tako da, eto, ne mogu ništa onako da odvojim negativno. Tako da zbog toga i volim kad Vukan ide u selo i kad je kod mojih i kad odemo zajedno. A ćete vi nas da ugostite da mi dođemo sa mojom ekipom? Hoćemo. Znači imate poziv kad god želite da dođete kod nas. Jo. Ali ja preporučujem leto. Moći ćemo da pravimo roštilj. Vukan pravi odličan roštilj. Tamo je neki bazenčić. Pa Bože moj, ubacit ćemo. Ubacit ćemo neki, da, ja volim neki bazenčić. Vukan uvijek ima svoj bazen, sad nećemo moći svi da stanemo, ali Bože moj, ubacit ćemo neki veći. Moja sestričina koja prati tvoju emisiju, ne sumnjam da ćete pustiti u njen bazen. Tako da i to smo rešili, a leti, ona studira medicinu, ona budući doktor. Jeste, ona studira medicinu. Svaka čast. Tako, sestrić je farmaceut i hemičar, tako da i ja bih voljela da moje dete, to jest Vukan, jednog dana bude kao njegovi bata i sejka. Što je to lepo kako se ti ponosiš sa svojim najdražim ljudima i pomeneš. Moji sestre iz eto odradili odličan posao sa decom, tako da se nadam da ću ja isto tako sa Vukanom. Ti si već super posao odradila kao majka. Hvala Majo puno. Radi 3 posla, koja je prisutna na društvenim mrežama, koja zaista od srca deli svoj privatan život, ipak je to tvoj život, nije to ništa fake, da ti sada kao kuvaš da bi kuvala. Ti si to carsko pitu spremala zato što želiš da tvoje dete jede nešto domaće. Sad ću ti reći, naša kuma je dolazila tada kod nas i ko ajde nešto brzinski da napravimo, tako da smo Vukan i ja pravili carsku pitu da bismo eto časkali, da bismo grickali carsku pitu i eto koliko pregleda imali. Tako da sve to spontano. I za kraj, šta bih poručila svima koji žele danas sutra da se bave ovim poslom, da budu na Instagramu, na društvenim mrežama, a imaju dete? Ja bih im preporučila da veruju u sebe i da rade onako kako im srce nalaže. Neko voli da pokazuje decu, neko ne, sve je to do osobe, tako da samo ako su prirodni i spontani, to je to. Hvala ti puno, Anita, što si odvojila vreme. Hvala Maja. Vreme odkucava, ti moraš da putuješ. Tako je, ali proletelo mi je. Hvala ti puno na pozivu. Želim ti još, ne znam ni ja koliko predivnih emisija. Nadam se da ćemo se opet družiti. Hoćemo sigurno, ali sljedeći put kada mi Anita dođe, ja hoću da ona spremi tu carsku pitu zato što ima puno pregleda, ali ja to moram da probam. Obećavam. Poklon sam dobila. To si me kupila. Carska pita je sljedeća na redu i to ti obećavam. To znači da ću opet doći u emisiju. Naravno. Jedva čekam. Proletelo mi je predivno. Jesi se osjećala prijatno? Jesam. Mogu da sedim još 2 sata, samo da ne žurim. Da ti ne upadam u termin, mogla bih još 2 sata da sedim. Meni je stigao još jedan gost. Tako da, dragi moji, nadam se da ste uživali sa Anitom i obavezno je zapratite na Instagramu i TikToku. Tačan naziv je Anita Marisavljević-Pajić je na Instagramu, a na TikToku Anita and Vukan Live. To je naš zajednički. Preslatko. Obavezno pogledajte što sve Anita ima tamo. Nadam se da ste uživali sa mojom zvezdicom, a do sljedeće emisije nastavite da gledate Vibe televiziju.